Sad razmišljam, kad je Banja sveć rekla, ti si rekao, samo meni je moj, samo, matka, samo tebi može veliti, ti si joj jedini trik. Banja to pet puta ponavlja. Ja razmišljam, znam da sam je pio matura, rekao i znam zašto mi se čini u kuće. Ša, ša i Marka tu ne računam uopšte. Kad sam joj objašnjavao, a što je fora, to smo, ona i ja sedala na pozoru. Što znači da ona rekla, a meni Marko kaže, ona si glupa, kaže, malo naivna, ja kažem, daj bre, što bi ona to radila, ko što bi Bojana ustala i kao krenula se čupi kao anđelo zaljubljeno Đedović. To je tad sve krenulo. Da, da. Je pet dana pre toga govorio. A pogledaj, ja što zavadi. Daj, to mi je što kao ja ću ti se izvijeti, za šta bre da mi se izvijeti, Bože, pošto mi se došli da me pitaš. Ja i Slađa se sunčila, kupala Anelis, svratila sama, došla iz sela, priča sa Slađa. I ni jedne sekunde uopšte nismo rekli, Janjuš je kriv, Janjuš, ni jedne sekunde. Jakić tu uskače kao u priču, kao, šta imaš ti sad sve, ono njegovo teatralno, kao na nama. Kaže, moj bre, pali što se mešaš u ženske priče, šta sad došao tu kao i, šta je, pa kao slušaj što pričam, šta te poli mi tri žene pričamo. I on pravac iza ćoške kod novog. I ovaj debil kao primio sam. Pa čekaj da nisi dobar, svaki će 5 mjeseci, pa da si me pitu. Ja ne znam što. E ovo kaže ćete, e ovo ti je kraj reality, e sad ćeš da ješ ko je ko. Kaže, svi što pričaju, ja imam šmatar i to ti bolje. Plasmani. I ovo su ti sad, kaže, gaženje za plasmani. A istina, tako je bilo i proživljeno, nego ja tako ne razmišljam. Kaže, Marko, to kad si kako si preživjela 90. Kažem, druže, ja sam ovakvim šljamom, imam posla napoj. Ja znam s kim sedim, ne mogu. I vrlo retko u životu, na primjer, ako ja idem s tri drugarice, nema to da jedna dođe s tobom i kaže, evo je Nemanja. Nema toga. Davno je dogovor, to 15-20 godina. I ti dovlačiš tu nekog levog, nego se ja s tobom dobro. Ja to s tobom ću da združim, da prođem određene stvari, da bi joj rekli, ovo je Nemanja i... A ne da ti sediš sa mnom i razmišljaš u osmici, kao kad čujem da s polja rekla sam puš... Sam popio dve i pojel jedan. Evo, brate, ovo je preko ovome, ovo je reko onome, ovo je vamo, ja pokušam da povatam, Mića se dere, Ivan se dere, ovo je skače. Bojano, ja ne družim. Ne, ja sam mi juče pet puta pitao, što si ti čuo to 5 mjeseci da si sa Armenom u studiju branio Anitu. Ušao si 25. decembra. I još Armina kaže da je mu je poslala sve poruke, prepiske, da je sve znao i on sve vreme svaljuje na Đedovića. Što kaže Marko, neko mora bude jarac. Ne. Ne znam, brate. Odvratni su. I kaže... Ne znam, ovo sinoć je baš bio pitan. Kaže Milan meni, sinoć, kaže nisi ga slušala za Marka. Ja kažem nisam, jer nas slušaju nas. I Marko meni kaže, tek će živiš ko Janjuš, čeljo se približe kraj. Svake godine isto, kaže, jedini učesnik koji svake godine napušava narod i sve. A tako je bilo prošle godine, bio osmo. Znači, šta je on priča? Kaže, ovamo ga boli plasma, kaže, takmiči se sa nama. A nju je rekao, uzećeš prvo neko od prvih mesta, ali ćeš propišati mečno, ako to ti ja obećao. I onda ona to kad kaže, on viče, ja? Ja? Kaže, Marko, pa i sad ovdje izvadi 100.000 eura. Sti bre, Milano, normalno, 50.000 izvadi. Kaže, ko gde pušeš ti te fore da ih boli? Ko si ti kao neka nova da dođeš tu i da na bilo koji način budeš aktuelna i da budeš u borbi za plasmane. Kaže, šta ti nije jasno? Kaže, ali moguće je Marko da ovo radi. Ako radi to Marko, su mi združi 10 godina, pa šta ćeš meni da uradiš sestu? On kaže, pa o tom je trebalo da razmišljaš kad sam ti govorio. Kaže, što sam se ogradio i sedim? Pa jesi vidio se ša, ni jedne sekunde ne meša između maturi. Ja, to da, to. Isto i Marko. On meni to kad je rekao, ja sedi, priča i podržava i ovo, ono, i na kraju uleđe. Jole! Hoću ti kažem koje su tu sad igre za kraj. Jao. Jer ja pitam Marka, kad kreće tu zakuvavanje, jer ja znam spolja kakav je bila šestica i to što se sve radilo. Oni kad su saznali za Anu,
da je najverovatnije prvo mesto, kad su oni uvezali ovde u kući po pitanjima, po svemu, onda su krenuli Marinković, Janjuš, Filip, Carpić, nisu pljuvali po celu noć, po celu noć. I ovaj, i kaže Marko, pa nema da ćeš da kuva nije od ovoga. I sad ja kažem, šta je bravo? On kaže, pa ovo ti je, ovo su sad igre koje se nameštaju da, da se prikažeš u što gorem svetlu, da ovo da ono. Sad su oni krenuli, ja okrenula leđa, kao nisam ja, ono se ugradio. Jesi ti koje su to igrari? Kakvi su to, koji je to profil? Žive ovde godinama i svi su 8. 10. 12. 15. mesto. I kaže, znaš ti šta si? Karma ne prijatelj. Sam kao, ako je tako, kao ako si upravo, pa čekaj, lakić se steo da prebiješ. U Marinković nam je što oko konja, ovde sad stoje kao isprdaju se, kao se sve boje. Bojano, tako, sve što koriste koružje. Bojano. Voli moj pjeca, Bojana! Ne me. Konju ugleda još, je sluša. Požače. Rečenica koju izgovara 10 meseci. Ne znam, brate, samo da se završi. Jedino što ga i populacija podržava zbog, zbog ovog odnosa i zbog ovih problema, znaš?